čeka do dva sa. Pa ja nisam gladan, ja sam za te. Da ja vas kapam. Ne mogu da idem sad, se ljudi. Znaš posto? Znaš kada sam ja, evo. U 6.30, znaš koliko je sad? Ja se idem tako ranim. Pa kada ti je? U 7. 4 sata. O jo. Ja jedem svaku... Romanija! Tamčom, tako je, bravo! Padnie, a